I juče si me zvala. Vrištala si od sreće. Jedva sam razabrala po koju reč među ushićenim uzvicima. Po tome što sam uhvatila, ćerka ti je progovorila. Prva reč joj je, kakav kliše, mislim se, mama. A već je i na pragu druge reči, sriče slogove. Danas si me pozvala. Objavili su tvoju novu knjigu. Prodaje se kao luda, kažeš. Srećna si. Čujem ti po glasu, sva cvrkućeš. Prekuče si se udala. I tada si bila srećna. Opet si me zvala, a boja tvog glasa odavala je ništa drugo do najlepše pesme i divnih osjećanja. Smejem se sa tobom i sve je to lepo, mislim se. Nego, obraduju li te i dalje ptice ispod tvog prozora? Sad koji je otkucala ponoć. Mali znak pažnje, čokolada i jagode, bakini kolači. Ili sve vredno spomena, vredno buđenja ikakvih emocija. Mora da bude krupno i veliko. Mora li se sreća vezivati samo za događaje koje ćemo upisati u kalendaru, dobro zapamtiti i na sva usta o njima pričati? Nije li sreća, između ostalog, onaj preskočeni otkucaj srca kad ga vidiš u vozu? Kada konačno uhvatiš poslednji primerak omiljene knjige? Kada ulaziš u hladnu vodu po vrelom danu ili dopuštaš kapima kiše da ti kvase lice? Nije li sreća rumenilo na obrazima, sjaj u očima i drhtaj koji strese čitavo telo? Kada si uopšte pomislila da me ne zanimaju sitnice, da će mi više značiti ukoliko sa mnom podeliš jedino krupne trenutke u kojima svaki čovek na svetu oseti bar obrise sreće? Prosta sam ja, duša, nazovi me i reci, pao je sneg. Tek tada znaću da me voliš. Jer sitnice su niti koje tušu.